Dragi moji, sada ćemo govoriti o apozitivu, opoziciji, atributima, odnosno dodatnim članovima koji, hajde da kažemo, krase subjekat i objekat u rečenici. Najinteresantnije, ono što nas trenutno najviše zanima, jeste razlika između apozitiva i apozicije. Pre svega, znamo da su to odredbe koje stoje uz subjekat ili objekat. U pisanju ih odvajamo uglavnom zapetama. I ovde nam je važna razlika između njih. A pozicija, krenut ćemo od nje, ona se dobije na pitanje ko ili šta. To je imenička sintagma ili imenica koja nam daje dodatnu informaciju o subjektu ili objektu. Beograd, zapeta, grad nalazi se u Srbiji ili Beograd, zapeta, glavni grad Srbije nalazi se na Savi i Dunavu. Ja ovde pitam, ako eliminišem subjekat, ja ću samo reći ko se nalazi u Srbiji. Ako samo vidim ovaj deo grad ili glavni grad Srbije, ko se nalazi na Savi i Dunavu. Sa druge strane imamo apoziciju, odnosno apozitiv koji se dobija na pitanje kakav ili kakvo je nešto. To je odmah znamo pridev ili pridevska sintagma, ali može biti i zavisna rečenica koja se nalazi omeđena zapetama ili čak imenica i imenička sintagma u drugom padežu u odnosu na subjekat ili objekat. Pogledam rečenice koje kažu Marija zapeta iznenađena dobila je trofej ili Marija iznenađena pobedom dobila je trofej ili Marija koja je bila iznenađena dobila je trofej ili Marija sa iznenađenjem u pogledu dobila je trofej. Sve ove rečenice su slične i sve govore o tome kakva je Marija u trenutku kada je dobila trofej. Dakle, ovde nije pitanje ko je dobio trofej, nego kakva je Marija kada dobija trofej. Iznenađena reč, odnosno pridev, iznenađena pobedom pridevska sintagma, koja je bila iznenađena zavisna rečenica, sa iznenađenjem u pogledu, imenička sintagma u drugačijem padežu nego što je to subjekat. Imamo i par, odnosno nekoliko rečenica koje možete da pogledate. Posetili smo Niš, najveći grad na jugu Srbije. Apozicija. Koga smo posetili, ko šta je posećeno. Ali, moja baka, rođena pre više od 70 godina i danas odlično čita bez naučanja. Kakva je moja baka? Pa ona je rođena pre više od 70 godina. Evo ovdje imate nekoliko zadataka koje možete provežbati. S druge strane, atributi su nam važni u sklopovima sintagmi. Šta su beše sintagme? To su skupovi od dve ili više reči koje imaju jedinstveno značenje. I treba da se podsjetimo da svaka sintagma ima šta? Atribute i glavnu reč. Pogledajmo primer. Veoma lepa devojka iz komšiluka. Atributi su veoma lepa ili iz komšiluka, a glavna reč jeste devojka. Kako znam da je to glavna reč? Pa po tome što ona ne može da se izostavi nikada. Ako imam rečenicu, vidim veoma lepu devojku iz komšiluka. Uvek kada vidim sintagmu, ja ću smisliti rečenicu. Vidim veoma lepu devojku iz komšiluka. Vidim iz komšiluka, vidim veoma lepu ili vidim devojku. Dakle, tačno je, vidim devojku i to bi onda bila glavna reč. Uvek pravim rečenicu ako nisam siguran. Pogledajmo primere različitih sintagmi, možete ih čak i uraditi. Šta nas ovde samo zanima? Zanima nas to da u funkciji atributa može biti bilo koja vrsta reči. Evo ja ću napraviti jednu tabelu gdje ću to i navesti. Stavit ću
uzet ću imenicu komad, pa ću napisati sledeće. Ako želim da upotrebim imenicu koja će vršiti funkciju atributa, komad mesa, komad koga čega, dakle imenica. Onda uzet ću pridev, veliki komad, pridev, pa onda naš komad, to je zamenica, i na kraju broj, prvi komad. Šta to znači? Da, u funkciji atributa može se javiti bilo koja vrsta reči. S druge strane, u funkciji atributa može se javiti i sintagma. Pa ću napraviti ovako. Komad velikog mesa. Evo je jedna sintagma koja je atribut, to se zove uža i šira sintagma. Dakle, uža sintagma velikog mesa koja je sad atribut za sintagmu komad velikog mesa. Isto tako i zavisna rečenica, ako se setimo da svaka sintaksička jedinica može, dakle, iz reči sintagme zavisna rečenica može vršiti rečenični član. Ja ću napraviti ovako. Umesto veliki komad, napravit ću komad koji je veliki. Dakle, ovde imamo sada zavisnu rečenicu koja vrši funkciju atributa. U ovim ovde sintagmama i ovim primerima imate sintagme u kojima su uglavnom reč ili neka druga sintagma, atributi u okviru šire sintagme. Vama su podvučene glavne reči, a vi možete videti šta bi bili atributi. Atributi bi bili sve preostalo. Neverovatno lak, na primjer, zadatak. Pa imamo zadatak na lak način, evo ga. Na lak način još jedna sintagma imenička u okviru više sintagme, a ovde kod neverovatno lak zadatak imali smo sad pridevsku sintagmu koja je deo šire sintagme. Dakle, da se rezimiramo i da se podsjetimo svega, apozitiv i apozicija su odredbe koje idu iza rečeničnog člana, pišu se između zapeta, a pozicija se dobije na pitanje ko ili šta, a pozitiv kakav ili kakvo. Suštinski, apozicija menja imeničko svojstvo, a pozitiv pridevsko svojstvo. Mogu biti iskazani različitim tipovima jedinica, rečima, sintagmama ili zavisnim rečenicama kao što to može činiti apozitiv. Isto je kada govorimo o atributima u okviru sintagmi, moramo da ih razlikujemo, moramo da umemo da pronađemo u okviru sintagme, naći ćemo ih tako što eliminišemo glavnu reč i tu isto treba uvek da znamo da sve četiri vrste imenskih reči mogu biti u funkciji atributa, ali isto tako i sintagma i zavisna rečenica. To bi bilo to kad je reč o apoziciji, apozitivu i atributima. Hvala vam.